konačno priznali. Car pao na Damirovu provokaciju, pa priznao, ja i Dalila smo mnogo više od drugova u Beloj kući. U toku je emisija gledanje klipova sa Milanom Miloševićem, u pauzi za reklame Dalila Dragojević i Filip Car su odlučili da provode vreme na garnituri i da ne izađu ispred kuće. S obzirom da su određeni parovi vezani lisicama zbog specijalnog zadatka velikog šefa, tako su i oni trenutno nerazdvojni, što im uopšte nije teško palo. Dodirivali su se, udarali flašicom, Car je koristio priliku da je dodirne mnogo češće nego inače, na šta MC Damiro nije ostao imun i dao je svoj komentar. Opusti se, rekao je Car Dalili. Možda posle ovog vezivanja postanete najbolji drugovi, a možda nešto više, ubacio se Damiro. Mi smo već najbolji, dodala je Dalila. Mi jesmo nešto više, mi smo najbolji drugovi, rekao je Filip. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.